I vi ste se vratili tu? Da, kad ste se vratili? Ja sam se istog dana vratila, 26. I od tad ležim ovde, sama. 26. danas je prvi. Jeste. I vi sad ležite i čekate? Na listu čekanja. Listu čekanja. Ali su mi rekli, ja sam se potrudila da nađem nekakvu, ne vezu, nego nekoga koga poznaje, da popriča sa njim. Imam od komšike rođena sestra, zajednički su prijatelji na Facebooku, znači ja sam našla na Facebooku. I ja nju pitam, rekao, gde pogleda imate neki zajedničku prijateljicu. I ona kaže, Suzo, to je žena udata u babušnici, ali tamo radi i radi na banjici. I baš na banjici. I kaže, ona mi je samo rekla da je doktor nedodirljiv. Šta to znači, ja stvarno ne znam. Nedodirljiv. Zatim moja sestra od tetke je zvala, rekla je, mislim ona isto ima moju, isto ima bolest kao ja. Sad je operisala i oko i drugo oko, ne valja dati. Njen sin ima isto tu bolest, tako da ona ništa ne može da mi pomogne. I ona mi je rekla, ja ću da zovem ministarstvo, da vidim šta i kako može tako da ti uradi. Zvala je ministarstvo, objasnila je celu situaciju i oni su joj rekli da zove inspekciju ministarstva za zdravlje. I ona je zvala tamo i sve je objasnila i rekla je, to je sramota, žena je sama, nema nikoga, nepokretna je. Kako vas nije sramota tako da se uradi sa njom, da se stavi na listu čekanja, pa kad će to da bude? I onda je ta, to se javila iz ministarstva, ne znam koja je inspekcija, rekla, ženo, smirite se, nemojte tako, pa znate šta, mi ne možemo ništa da utičemo na doktora. Kako doktor donese odluku, tako mora da bude. Suzana, ja ću pokušati da se raspitam gde ste, na kom ste broju, kada je lista čekanja. Evo to među nama. Ja sam već obavestio novu S i N1, tako da ovo neće tak tako da proće. Bićemo na vezi, zovite me ako dobijete poziv, da. Pa ćemo da pokušamo da nešto uradimo. Da, da sam dobila broj, pošto moj komšija tamo poznaje ljude iz opštine, broj od Gerinto domaćice. To je sad agencija iz Paraćina koja vrši. Aha. I onda sam, pre nego što sam krenula tamo, zvala i rekli su mi da će da razmotre moj slučaj. Međutim, ja sam juče opet pozvala, baš znači tog direktora, broj telefona, on je rekao, znate šta, ja imam, znam, upoznat sam, evo imam sve podatke, ali kaže, dok se ne oslobodi neko mesto, mislim, kao da dok neko ne umre, ne može ništa da vam pomognemo. Kaže, mi smo mnogo pretrpani, opština to sve plaća, znači, Gerinto domaćicu koja dolazi 3 puta nedeljno, ne dolazi vikendom i to je besplatno, znači. Da, a od opštine, od centra socijalni rad, jel znaš što dobili? Dolazili su centar i socijalni rad i rekli su da oni ne rade sa Gerinto domaćicama jer su imali lošu iskustvo. I uzeli su mi broj telefona i onda su mi rekli, mi možemo samo neku ženu da vam nabavimo, da je plaćate. Da, to možete i vi sam. Ja sam imala jednu ženu koju sam plaćala, od koje sam doživjela psihičko maltretiranje. Vi za sada kao komšika, sigurno će vam gospođa plaćati nešto. Da, dogovorili smo se, znači sve obavljam što treba, znači dolazim ujutru, sve završavam šta treba. Ona tu blizu se živi, da. Tako da... Ja sam tu blizu, tako da može da priskoči. Samo i... Doći ću ponovo, vidjet ćemo se. Suzana, morate da budete jaki, a vi ste celog života jaki. Jeste, celog života. Ali znate šta, mnogo mi je bilo lakše dok mi majka bila živa. Moja majka se borila za mene kao lavica.